Магия Солнца и Нептуна исполнява желе за ова три хороскопска знака до 23. јула. Нептун е планета која е задужена за нашу манифестацију љубави, за прихватање себе и свјета кој нас окружује. Он е također избор инспирације, маште и сањарења и доноси желју за добрим дјелима. Сунце контролише витално енергију, снагу духа и испољава божанске принципе у човјеку. Магичан спојове две планете освоја, заводи и плени. Ево којим знаковима доноси остварење желја. Вага. Ваге ће у овом периоду имати желју да се опробају у неком новом хобију или се препусте авантурама. Време да испробају оно о чему су дуго сањали. Сада је тренутак да се бави оним стварима које пријају њиховој души. Креативност вам може донијети испуњење желја на пословном плану. Све иде напријед баш како сте маштали. Водолија. Водолије имају прилику да пронађу своју сродну душу. Време је да направите први корак и разговарате о својим осјећајима. Љубав ће вам бити узвраћена. Више нема разлога за страх. Не одлажите своју срећу. Рибе. Рибе ће у периоду од 10. до 23. јула сањати о организацији породичних окупљања и да проведу дивне тренутке с породичним пријателјима. Дивне емоције и здрава комуникација са породицом могу вас надахнути да остварите желјени креативни пројекат. Очекују вас пријатне изненађења и најрадоснија открића. Хвала што пратите наш канал. Трећа димензија.